Peki i Fast Crew ponovno sa vama u emisiju Žareni asfalt. Ovdje sam danas sa Gagijem. Imamo u planu da posjetimo jednog našeg dobrog drugara, Dragana. I on se isto zove Dragan, naravno. Pa evo, dok ga čekamo ispred stadiona Čair da snimimo jednu najavu za emisiju. Kad bude došao, vidjet ćemo s njim i da nastavimo snimanje. I ta vrata. Gospodin Gagi, glavom i bradom. Gagi, imaš tu sreću da si u emisiji našoj. Rešili smo da snimamo emisiju jednom starom drugaru, tamo negdje smo se mi parkirali. I Gagi je... Ovako bre, Gagi je narod. Ma neću. Ma neću. Bre, mi smo se negdje parkirali, ja sam bio ovdje prvo sve kola. Pa smo stavili gore na parking. Pa Gagi, da predstavimo, da se predstaviš čas našim gledalcima. Inače... Sve i da se parkiramo prvo da ne bi se predstavili negdje drugdje. I Gagi, šta kažeš, ova strana ovdje, dođi molim te ovdje da snimiš, da vidiš, to su ratničke rane. Znaš, ovdje, kako je on došao do ovoga, kako si uspio da, izašao si na, neka trka je bila, nešto je bilo, neko probanje. Bio je test na jednoj stazi, ali karting stazi do duše. Znači, bilo je u pitanju neka karting staza. I posledice su vidne. Da, čekaj, ti si ono ručna, levo, desno, ručna i... Sve što mora. I koliko si bilo na stazi, je li je bila dobra trka ili... A to je svako je mogo, to jest, došao je jedan na stazi, napravio to što je napravio, ja izašao i ostali više nisam htjeli dolaze. Niko nije smeo da uđe više kad je vidio šta se desilo. A reci mi, čuo sam za neku priču, za neko klizanje kod Merkatora, pa sad možeš li to malo da nam ispričaš, šta je bilo? Ista priča, drugo pakovanje. Sad, i? Ulazak na parking i sa druge strane auto ne mora da se gleda. Ista priča, zakačeš ga, ali dobro, to je sve stvar režije. Da, znači čekaj, šta je bilo, ti si se zaleteo pa si klizao i nastavio si da ideš, nisi stajao, nego si rešio da ideš do znaka, si mislio da će... Pa do jednog ograđenog prostora. Jednostavno... Jednostavno si našao način da se zaustaviš, jel' tako? Inače auto nije teo da stane sam. Nikako. Ja sam probao, ali... Jednostavno nije uspjela. Jednostavno nije uspjela. Eto, to je naš drug Gagi, znači auto je nekada bio full, ali evo, danas je... Auto za svaki dan. Danas je auto za svaki dan, čak napred ima invalide, više nema alufelne. Zimske gume, naravno. Ste prilike da vidite i njegove planove, mašine i radove koje su na neki način obeležile njegovu karijeru, ti on je karijera, ajde tako da kažem. Ali trenutno ovo vozilo je... Za svaki dan. Gradski auto. Tako izgleda jedan gradski auto kad se oženiš, tako da pioneri, znači ne žurite sa tom ženidbom. Još nije zvanično. Tu smo se zezali, družili, potpisivali i u jednom trenutku je neko rekao kako je bilo Gagi, ajde ti sad nastavi. Pa jednostavno došlo je mnogo više automobila nego što je planirano. Planirali dok neko izbrojao 60-ak. I neko se uspaničio i rekao je kao policija. U tom trenutku počeli su da beže kao da ne znam šta je urađeno.
Naravno, ja sam ostao zadnji na parkingu. On je u stvari ostao, kad je krenuo kad smo trebali da izađemo, njegov je auto bio prvi ispred milicijskog vozila. Pa ja sam ostao zadnji. Da, i dok smo mi svi uhvatili šturu, Pa... on je ostao sam. I šta je bilo, auto si zaključao? Ja sam zaključao lepo auto, peške sam otišao. Otišao je peške. Posle toga, naravno, intervent u stvari došlo pre toga. Da, bila interventna je bila u principu, interventna je došla, oni su ljudi došli u rutinsku kontrolu, ali smo se mi smo mislili da su bili tu zbog nas, pa je to bilo onako filmski bukvalno. Vi ste odigrali Paklene ulice. Mi smo u principu imali, da, tad je bilo Paklene ulici 5 ili 6 koje je bilo. I eto, pod utjecajem svega toga smo i mi jednostavno bili u toj euforiji. I onda je krenula, znači, bukvalno je krenula bežanija po gradu. Ali Gagi je ostao da zadržava tu priču. Pa jednostavno, ja sam I on je zaključao auto. Zbog prethodnog iskustva ja sam ostao, nisam mrdnuo auto. Auto je stao da barikadira tako to. Lepo sam otpešačio do kafića gdje su svi bili. Ne, nije to bilo, čekaj, bilo je drugačije. On je stajao tamo na kružnom toku, ajde idemo zeleno. On je čekao nas i policija ga je zvala da se vrati, jer mu neće ništa da uzme kola. Znači oni su ga zvali da neće da su ljudi došli samo u rutinsku kontrolu, znači ništa nije bilo to što smo mi doživjeli tu priču kao neku akcijni film. Da, jedan dečko iz interventa da se, to je zvao i rekao da se vratimo u vozilo. Ja sam došao, uzeo sam auto i opet nazad u kafić. I ovdje smo sedeli u kafić. Eto, to su bile naše dogodovštine. Veliko da predstavimo jedan auto, u pitanju je zastava 101 ili popularno zvan Kec. Znači, to je Gagijev prvi auto. Ti si njega bio sklopio koje beše godine? Jest. Taj auto je u vlasništvu moje porodice bio. 2011. sam ga sredio i od tada se drži i dalje. Sada ćemo da vidimo da li će da upali, nije paljen, pa 5-6 meseci. Ovdje malo manje, ali... Doktor Frankenstein sedu za volan. Ako uđe unutra? Sve će pomršao. Čekaj da spustimo. Da li će to oživeti? Inače, to je taj auto, to je inače ta mašina. Auto je, ajde daj nam neke karakteristike auta, čisto ovako informativno. Klasičan motor, 1.1. Radio sam u generalnu čim sam ga uzeo, pošto sam uspio da uništim motor. Posle par mesec dana mladost ludova. Da, to je zastavljen klasičan DMB motor, 1100 kubika, 55 konja, jednogrlni karburator, inače. Na njegu je, znači, Gagi je ono što voli, on je generalno voli da održava auto, međutim, pošto nije paljen par meseci, stoje u garažu, naravno da je sad, nije ni spreman za neko snimanje. Ajde da vidimo malo i u interijer. Znači, interijer je fabrički, jel' tako? Ili nije? Sedišta su od kadeta, ostalo je sve, da kažem, fabrički. Da, urađeni su i tapaciri, crveno-crnoj boji, table je isto sređena. Tako se, znači, nekad radilo, ti spoljeri su bili aktualni, inače felne su... 15-ice felne, gume 195-45. Spoljere, ko ti je radio spoljere? To je malo duža priča. Dečko iz Kragujevca ih je pravio. Moji drugari su ih krojili, bilo je tu dosta muke, ali na kraju ipak to uklopljeno najbolje što je moglo.
u tom trenutku. Da. A ovaj, daj da idemo i zadnji branik. Zadnji je, znači, sajtne su rađene sa strane. Od koga su auto? Sajtne? Sajtne su od koga auto rađene? Pa, custom, nema. Nema, znači to je rađeno samo za tvoj auto. Naravno. Vidimo ovdje neki čunjak. Da, to je Znači, jao, šta je ovo ovdje? To je od kog auta? zadnji lonac, sportski lonac. Zadnji sportski lonac, univerzalni, je li tako? Da. Znači, branici su također rađeni za taj auto. Nešto od ozvučenja? Nemam ništa od ozvučenja. Znači, ozvučenje. Auto 90. godišnje. Znači, auto 90. godišnje, je li tako? Da, tako da ono. Da je od tada, znači, u izvanrednom stanju, Gagi ga je farbao, koje godine si ga farbao? Farbao sam na 2011. zadnji put. Ovo je inače, koja boja? Pa, Ferrari crven. Znači, gledaj da bude to Ali, Ferrari crven. I, dobro Gagi, inače tu je stari logo kluba koje je on vodio. ako se vidi Vidi se. Vidi se dobro. koliko je dugo stajala nalepnica urezana u staklo. To je to. Pa, Gagi, sad smo mogli nešto malo da pričamo o tvom klubu. Klub je, koliko se sećam, dolazio i kod vas i mi smo baš se sastali u jednom kafiću. Odakle, čini mi se, i krenula ta priča o adrenalinu kada ste vi posle toga i taj klub i osnovali. Znači, tada je to bio AKB klub. Pa sad, eto, možda bi mogao nešto da nam ispričaš u toga, da nas upoznaš malo sa tom Pa pričom. jeste, 2011. godine imao sam želju da se, kako je sve počelo, da se napravi neka priča u Nišu, pošto pre nas bio jedan klub DSC. Imali su oni zaista solidne modele, odnosno sređene automobile, ali oni su se rasformirali. Čiji si bio ti osnivač i nekadašnji predsjednik, to inače klub je Adrenalin, pa mogli smo nešto malo da pričamo i na tu temu, čisto malo informativno da nas uvediš u tu priču. Ti više nisi član kluba, nisi više predsjednik kluba, znači jednostavno ti se zbog nekih svojih obaveza povuku, ali opet mogli smo možda da čujemo nešto o tom klubu. Ja sam imao želju da se nešto u Nišu desi, Da se nešto, da. što se dešava u Beogradu. To je bio glavni razlog uopšte da uđemo u ovu priču. 2011. godine nastaje Tuning Styling Niš, stranica na Facebooku. Naša 3 osnivača, to je nas trojica su osnovali taj klub, skupljali, što meni bio glavni cilj, naravno druženje. Svakog mjeseca je bilo kupljenje, da je to bilo na Mercatoru, sadašnji rodi ili kod tehničkih terena, čaira. Znači, generalno ste gledali da se što češće, mislim, da se viđete, da bi ta priča što više zaživjela. Ali jednomesečno bio je skup, uvek je dolazilo 50-ak vozila i to je, znači druženje, zezanje. Glavni cilj je bio moj da se prezentuje, odnosno da nastane neki klub koji ima sličnu tematiku i sličnu priču, ali da postoji nešto više u Nišu, s obzirom da u Beograd smo 50-ak članova, 30-ak zvaničnih, bilo je dosta automobila, išli smo na skupove, posjećivali smo, dolazili su nam prijatelji kluba u goste i to je funkcionisalo, naravno, mislim zbog mojih privatnih obaveza, nisam više, shvatio sam da ne mogu da pružim ono što sam mogao na početku, posle par godina ja sam se povukao, tačno 2016. godine sam se povukao iz kluba, klub i dalje postoji, priča se vrti. Da, klub i dalje dobro funkcioniše i vidimo ga danas svuda na tuning sceni u Srbiji, tako da smo eto čisto malo dotakli tu neku istoriju još tih klubova. Moram da te pitam samo, poznaješ ovog što upada u kadar? Mnogo se guram u kadar. Da, me to je.
treba se obrija. Pa vidim Srbija! da nije baš normalan, zato ti pitam da li ga poznaješ i ne samo u prolazu. Ovog momka sam upoznao još na prvom skupu u Kruševcu kad sam išao, to ste dana kada je posjećivao AKB. Zaista bila su to ekstra gostovanja i njega i cela njegova ekipa iz tog perioda. Šta se danas dešava ne znam, ali bila su to mnogo lepa vremena. Pa bila su lepa vremena dok predsjednik nije poludeo i ponaša se kao što ste vidjeli u prethodnom. Kao što vidite, Da, mislim, Bobe, oporavak skače. sve bre podetinjio, katastrofa žive. To je to. Ja verujem da će se ovaj klip seći, ali ako se ni seća, upravo ste. Apsolutno ste upravo. Znači, tamo, ušušali smo ga i jao. E pa Gagi, sad bi mogao nešto da nam ispričaš i o adrenalinu i tim Ja idem gasu za čas. Može. Čekaj, prekini. To je kec. Kec, to je ponos zastavljene industrije.